Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas ćemo raditi recenziju Gamebox Power. U pitanju je još jedna konzola popularne SUP porodice. U pitanju je model M3 koji ima proširenje za micro SD karticu i naravno dolazi u nekoliko boja. Mi sad ovdje na testiranju imamo tu neku tirkiznu boju koja je jako lepa. Ali najprije ćemo da otvorimo samo pakovanje, da vidimo šta se sve nalazi unutra. Kao što vidite ima tu i dodatnih kablova, tu je user manual, ali hajde da pogledamo. Evo, ovdje je kabel koji vam omogućava da povežete samu konzolu na TV. Dakle, u pitanju je standardni kabel, dakle za one starije televizore. Također u paketu dolazi i USB kabel koji je jako kratak. I naravno user manual koji nam omogućava da se malo bolje upoznamo sa samim uređajem i naravno da pogledamo kako možemo da upravljamo istim. Naravno tu je i uputstvo za povezivanje sa TV-om, ali to ćemo već kasnije da pričamo. Što se tiče same konzole, ona je izrađena od veoma dobre i kvalitetne plastike, dakle nije kao prethodni model SUP konzole koja je bila malo, ajde tako kažemo, lošijeg kvaliteta što se tiče izrade. Ovdje je primetno poboljšanje. Dakle, ovdje imate taj scrollić gdje možete da povećate ili smanjite volumen. Dakle, to vam je za zvuk. I naravno imate to dugme koje vam omogućava da uključite ili isključite samu konzolu. Iza se nalazi i poklopac baterije koji se jako teško skida. To jest nećete morati da razmišljate da li će baterija da ispadne. Što se tiče samog vizualnog izgleda, ovo je zaista jedan malo veći pomak. Pozadi imate i slot za SD karticu. Na kartici već dolaze neke igre. Što se tiče dugmića ispod ekrana, oni su jako zgodni. Dakle, nećete imati problema prilikom korišćenja. Naravno, tu je i analogni kontroler. Ono što meni lično smeta jeste što je u pitanju analogni kontroler. Bolje da su stavili neke standardni, ali sad o tom potom. Uglavnom, kada uđete u sam meni, možete da vidite da sam uređaj može da pušta NES igre, Super Nintendo, Game Boy Advance, Sega igre i arkadne igre. Kada uđete u sam meni, možete da podesite naravno jezik i imat ćete tu neke informacije o samom produktu. Dakle, tu vam je informacija o skladištenju podataka, koliko imate. Tu je i naravno TV output, dakle ako hoćete da povežete samu konzolu sa TV-om, vidjeli ste, dobija se kabel u samom pakovanju. I naravno tu su neka podešavanja za samu bateriju, ali ništa toliko bitno. Što se tiče same konzole, kao što sam rekao, ona ima već neke instalirane igre koje dolaze uz nju. Evo, mi ćemo sada da uđemo i da pogledamo šta sve možete da igrate. Naravno, Bomberman je jedna od ovako jako popularnih igara. I nalazi se naravno na ovom sistemu. Ono što će možda ljude da iritira jeste što imate taj neki mali film ili tako kažemo uvod koji možete ipak da preskočite pritiskom na start. Neki put i na select, zavisi sa kog sistema je igra zapravo. Što se tiče grafike, jako je dobra. Dakle, u pitanju je grafika sa Game Boy Advance.
ili arkanih igara kako god, ali svakako sam sistem, kao što sam malo čas rekao, može da pušta i NES igre. Dakle, Nintendo Entertainment System. NES igre jako lepo funkcionišu, dok Super Nintendo igre baš i nisu toliko, hajde tako kažemo, dobre, prvenstveno zbog kontrole. Evo tu je i King of Fighters 97. Igre sa Neo Geo. Dakle, u pitanju su arkane igre koje su bile popularne nekih 80. i 90. godina prošlog veka. I one su također poznate po tomu što imaju mnogo bolju grafiku nego tadašnje konzole, zato što je sam hardware bio mnogo jači na tim arkanim mašinama nego na nekoj konzoli. Evo sada ćemo da vidimo kako sve to izgleda. Dakle, u pitanju su igre koje su borilačke, njih najviše možete da nađete na arkanim mašinama i samim tim i ova konzola može da emulira iste poprilično dobre. Što se tiče samih kontrola, jako su dobro raspoređene, ali prvenstveno za igre sa arkadnih mašina. Dakle, ako gledamo neke kontrole sa Sega Mega Drive sistema ili ti Sega Genesis, kako god, neke igre neće da funkcionišu prvenstveno iz razloga zato što nemate jednostavno dugme za skok, recimo. Šta god da vi pritisnete, vaš karakter koji igrate u igri ne može da skoči nigde. Znači, to je onaj problem koji ćemo kasnije da pogledamo u nastavku videa. A sada ćemo naravno da pogledamo šta još imamo na samoj konzoli. Ovo je također isto igra borilačka. I kao i prethodna ima jako dobru grafiku, ali nećemo se sada previše zadržavati na njoj. Ovo je Diamond Run. Naravno, što se tiče zvučnika na samoj konzoli, on je smešten skoro pa pri dnu, jako lepo izgleda i neće vam praviti problem i moram da kažem da u odnosu na stari SUP model ovaj tekako ima dobar zvuk. Dakle, malo su poboljšali zvučnik. I naravno tu je i Metal Slug, jedna od najpopularnijih igara sa arkanih mašina. Ono što je interesantno jeste da X7 Plus ima istu ovu igru, ali sa Game Boy Advance sistema. A ovdje je baš u pitanju arkadna igra. Razlike nisu nešto velike, ali moram da priznam da mi nekako ova verzija mnogo lepše izgleda. I naravno kontrole su mnogo bolje. Ali u suštini sve je to jedan te isti naslov i verujem da će vam se svidjeti ukoliko budete igrali. Također tu je i opcija da možete da se vratite u igru, da sačuvate status. Tako da je, eto, jedan veliki plus i za to. Što se tiče NES igara, Nintendo Entertainment sistema, evo ovdje možete da vidite čitavu listu igara koje se pojavljuju. Ima tu jako dobrih naslova, uključujući i one jako stare. Ali moram priznati da me je izuzetno iznenadilo to što sve NES igre rade onako kako treba.
Dakle, njihova emulacija je sasvim korektna, niti je previše brza, niti je previše spora. Mada moram da vam kažem da sama brzina emulacije ponekad zavisi od toga koji je ROM ubačen u samu konzolu. Recimo, imate više vrsta ROM-ova, imate ROM koji je za PAL i za neku drugu regiju, tako da obavezno povedite računa o tome, jer ako ubacite za pogrešnu regiju, onda će igra biti jako brža ili eventualno sporije. Evo, kao što možete vidjeti, imate tu i Spidermana i tako dalje. Batman je odlična igra, moram da je pohvalim. Više puta sam prešao istu, iako je jako teška, naravno. Jedna od popularnijih na ovom sistemu. Tu je i Aladdin, naravno. Kontra. I naravno imate tu kontru sa 30 života i dobijete S pušku, ja mislim da je puška. Kao što možete vidjeti, i na ovoj konzoli kontra radi perfektno, niti je previše brza, niti je previše spora, baš onako kako treba. Također možete da sačuvate status. Hajde da vidimo još neku igru. Ima tu i nekih homebrew igara. Dakle, to su neke igre koje nisu nikada ni izašle za NES, ali su ih neki ljudi, napravili. Evo, sada smo u Batmanu. Batman igra je odlična. Ja sam jako puno igrao Batmana ranije. I onda mi je ova igra nekako najsimpatičnija od svih. Čini mi se da je ovo po svim statistikama jedna od najtežih igara sa tematikom Batmana koja je izašla do sada. Verujte mi, ima svega i svačega. Imate jako veliku listu igara koje možete da isprobate na ovom sistemu, tako da vam neće nikada biti dosadno. Evo, imamo i Power Rangers. Hajde da vidimo kako to izgleda. Ovo je neki... ne znam koji je ROM. Ok, ovo je Jetman, ja mislim. Ovo je zapravo dorađena verzija Super Sentai-a. Za one koji ne znaju, Super Sentai su izvorni materijal od kojih su nastali Power Rangersi. I nije ni čudo što su uzeli ovaj ROM i jednostavno ga samo preveli. Igra izgleda jako dobro, s obzirom da je izašla jako davno. Ali hajde da sada idemo na neke druge igre.
A tu je igra Castle of Dragon, koja jako lepo izgleda. Kontrole nisu baš nešto impresivne. Igra je teška. Hajde da vidimo ostale igre. To su sve igre sa Game Boy Advance, dakle sa unaprijeđene verzije Game Boya. I tu imate jako puno igara koje su jako bile popularne u doba kada su izašle, uključujući i Crash Bandicoot, Harry Potter i brojne druge. Imate i verziju Sonica za Game Boy Advance, tako da moram priznati da me je ta igra jako oduševila. Jedna je od najboljih. Crash Bandicoot je jedan od mojih omiljenih igara sa Sony PlayStationa, ali je našla i svoj port na ovoj Game Boy Advance konzoli, tako da imate prilike da emulirate i tu igru. Moram priznati da je jako dobra grafika za vrijeme kada je ona sama izašla. Jako je zabavna, ništa nije manje zabavno od one verzije sa PlayStation 1 i siguran sam da ćete se zabaviti, baš kao i ja kada sam igrao ovu igru. Što se tiče brzine emulacije, ovo je sasvim solidno. Dakle, nema nekog zastoja, sve ide glatko, kako i treba. Neke konzole imaju taj problem da emuliraju Game Boy Advance igre, međutim ovdje nema apsolutno nikakvih problema, što mi je jako drago. Evo sada ćemo da prođemo još jednom kroz celu listu igara, da vi možete da pogledate kako sve to izgleda. Tu su i naravno ninja kornjače. Dakle, tu imate neke misije i tako to. Ali mi nećemo sada previše dužiti i najvjerojatnije ćemo izaći iz nje. Idemo da vidimo šta još imamo od igara. Evo tu je i Harry Potter. Što se same igre tiče, vizualno, to jest grafički izgleda jako dobro, jer je i onako izašla davno. Dakle, imat ćete tu neke misije i tako dalje, da sada ne dužim. Bilo mi je bitno da pogledate kako sve to izgleda tokom testiranja. Imate Yu-Gi-Oh! Duel Monsters i tako to. Imate i GX igru, čini mi se. Duel Academy i tako nešto. Jeste, GX Duel Academy. Još jedan Konamijev naslov, koji je u vrijeme izlaska također bio jako popularan. I u ovoj igri naravno
imate ulogu nekog novajlije koji je došao tek na Duel Akademiju i pravite svoj dek i idete okolo i izazivate na dvoboj ljude. Nije laša, za ne? Tu je i Virtua Tenis. Imate baš veliku listu igara koje možete da igrate i siguran sam da vam neće biti dosadno ni malo. Hajde da pogledamo taj Sonic Advance koji ja toliko volim da hvalim. Evo ovdje imamo sada meni na kineskom, ali možete odabrati engleski, nego ja sam žurio pa sam malo pogrešno pritisnuo dugme, nema veze. Uglavnom, što se tiče same emulacije, Sonic Advance izgleda jako lepo. Dakle, nećete imati tih problema da vam zakoči igra ili tako nešto. Nema bugova, nema glitcheva. Stvarno sve radi onako kako treba. Ekran je dovoljno veliki da može da prikaže pun potencijal igre. Ne samo ove, nego sve ostale, zato što su one rađene isključivo u doba kada nije bilo HD rezolucije, tako da nećete imati problem sa tim. Inače, sam ekran je LCD, nije loš, nije IPS, ali za cenu od 20 eura mislim da bi to već bilo previše. A sada smo u Sega Master System emulatoru i tu možemo da vidimo šta sve imamo od igara. Mi ćemo da odaberemo neku igru koju ćemo da testiramo sada. Međutim, imat ćete tu neke igre koje jednostavno nećete moći da igrate zbog problema sa joystickom. Dakle, neki tasteri jednostavno ne mogu da rade samo na ovom sistemu. Ne znam zašto, vjerovatno je to neka greška, ali većina igara će moći da radi. Ghostbusters. Eto, imate tu igru. Malo je dosadan ovaj uvod, ali možete ga preskočite tako što pritisnete start ili još neko dugme. E sad, šta je problem kod ove igre? Primetio sam da nemamo taster za skakanje. Imamo ukupno 6 tastera. I u tih 6 tastera neko ko je pravio ovu konzolu nije programirao taster za skok. Dakle, vi ne možete da skočite dok vas ne udari ova čudna stvar. Mislim, stvar. Isti problem je i kod Looney Tunes, ja mislim da se tako zove igrica. Stvarno, nemam reći. Moglo je da bude bolje, ali jednostavno nije. Šta da radimo? Mislim, to su neke konzole koje koštaju $20-30, vi od njih ne možete da očekujete nešto previše. Negde čak mogu da se nađu i za $15-20, max, sa sve pošterinom. Ali opet možete da budete zadovoljni sa onim što dobijete. Imate ovdje i Simpsonove. I ta igra dolazi. I imate sve i svašta, samo je bitno da se zabavite i da odvojite vrijeme. Recimo, Ultraman je bio katastrofa kada sam ga ja probao. Imate Dennis, napast. Eto, to je jedna od ovako boljih igara koje ću pohvaliti sada. Nisam imao prilike ranije to da igram. Mada davno izašla, tako da ne vjerujem da bi sama igra došla do mene, da nisam samo konzolu testirao.
Sam Dennis je lepo dizajniran i lepo su određeni detalji. Mene lično podsjeća ova igra kao na onaj serijal Sam u kući. Ako ste gledali, onda ćete znati o čemu pričam. Samo što je Dennis mnogo veća napast. Hajde, izaći ćemo iz igre. I MAME, to su arkadne igre. To su Street Fighteri, to su Final Fight i brojne druge igre koje će vam se svidjeti. I ono što eto mogu da pohvalim u ovom videu jeste da apsolutno sve igre sa MAME, to je sa arkadnih igara, rade 100%. Dakle, nećete imati problema sa igrama sa ovog sistema, jer su svi tasteri lepo programirani i radi. Dok eto za Super Nintendo i Sega Master System jednostavno kao da tasteri ne rade, eto. Kao da nisu programirani za te igre. Nećete imati ponekad taster za skakanje, iako vi imate 6 mogućih tastera fizički, imate samo 2 koja rade za taj sistem, za tu emulaciju. A što se tiče arkadnih igara, tu već imate mogućnost da svi tasteri rade onako kako treba. Dakle, mislim da je najveći problem u cijeloj ovoj priči to što sami programeri koji su radili na ovom sistemu za emulaciju nisu neke stvari odradili kako treba i iz tog razloga pojedine igre ispaštaju. Tačnije, ne možete da ih igrate uopšte. Mislim, možete, ali kada ih uključite nećete moći da kontrolišete u potpunosti svog karaktera i onda to nastaje problem. Ali što se tiče arkadnih igara, imate mogućnost da igrate apsolutno neometano. Kao što možete da vidite, mi sada igramo Sengoku, koji je grafički jako ispred svih ostalih sistema. Po mom mišljenju čak je bolji od Game Boy Advance igara, jer su sve igre sa arkadnih sistema itekako bolje i kraće i lakšije. Prećete da pobedite u nekoj arkadnoj igri nego u igri za Game Boy Advance, recimo. Zato što je sama igra za Game Boy Advance napravljena da bude mnogo teža. Dok ovdje imate te arkadne igre koje su mači kašalj. Stvarno super su. Imate Snow Bros, imate Jump Kids, Ninja Combat i tako. Mislim, zaista je velika lista i za ove igre. Evo imate te neke rat robota. Ova igra je jedna od mojih omiljenih koje sam testirao na ovom sistemu. U nekom trenutku možete čak da pretvorite svog heroja u auto i onda vozite po ovim robotima i gazite ih. Mislim, baš onako jako dobar koncept. A što se vizualnog izgleda tiče, stvarno izvan vremena za neku igru koja je izašla 90-ih godina. Grafika je znatno napredovala. Uživao sam dok sam testirao cijelu konzolu i moram napomenuti da baterija traje poprilično dugo. Dakle, imate tih nekih 5-6 sati kada možete kontinuirano da igrate i nećete imati apsolutno nikakvih problema što se tiče toga. Možete da punite konzolu i putem punjača za mobilni telefon. Imate onaj micro USB ulaz. Sve u svemu, ekran je mnogo dobar, izgleda je fenomenalna, boje su jako lepo uklopili, pogotovo ova tirkizna, ali što se tiče
eto kažem, emulacije Mega Drive i Super Nintendo sistema ide jedan veliki minus, tako da od 1 do 10 realna je 6. Sve u svemu, ako imate mogućnost da nabavite ovu konzolu po nekoj realnoj ceni, onda je to sasvim u redu. Postoji mnogo drugih sistema koji mogu da emuliraju brojne igre, ali ako hoćete da prođete jeftino, onda je ovo pravi izbor za vas. Hvala vam puno što ste ostali do kraja videa. Ukoliko vam se svideo, ne zaboravite da drmnete like, subscribe, a mi se vidimo u nekom narednom. Do tada, veliki pozdrav!